Ljiljana, da čujemo vašu priču. Otkud tu da vi imate iskustvo sa vidovnjacima? Pa isto, pukom slučajnosti, mi radimo zajedno na poslu i od te koleginice smo čuli za Šeherzadom. Ja sam 18 godina bila u braku, posle 18 godina našla sam se na ulici, ostavila dom, porodicu, sve ono što je najdraže. Gde ću, kuću, vratila se kod roditelja. Tamo treba živjeti neki život kao devojčica od 15 godina. Mesto da ja spremam ručak mojoj deci, da ih dočekujem iz škole i sve ostalo što treba majka jedna da radi, ja sam to od moje majke doživljavala. Noću sam lezala, nisam mogla da spavam. Izaći iz kuće, posle 18 godina, ne znate kuda, onda leći da spavaš, ne možeš ni da spavaš, ne možeš ni da jedeš, svaka pomisla je vezana na decu. Ne znam kuda ću. Taj posao što sam imala, morala sam da idem na posao da bi imala sebe da izdržavam i svoju decu. Morala sam da odem da radim. Kad sam dolazila do te situacije da odem na posao i da šefica mi kaže: Ljiljo, zašto ne operaš kosu, kako dođeš? Meni nije bilo bitno da li sam prljava, da li mi je kosa prljava, da li sam doterana. Ja znam da treba da idem na posao kao onaj robot. Odeš na posao i vratiš se. Upala sam u jaku depresiju. Onda tu su počeli lekari, znači kod 2 psihologa, kod jednog neuropsihijatra, sedativi, lekovi, onda ne odgovara jedna vrsta lekova, druga, treća. Meni ništa, znači ja ne mogu da se smirim. Legnem uveče i molim Boga da se ujutro ne probudim, da ću tako jednostavno se spasiti i olakšati svoje muke. Nisam razmišljala ni o tome, ni o deci. Kome decu? Deca su ostala kod muža. Da će oni izgubiti, malo ljudi se razdvoji i ostanu normalni. Ja o tome ništa nisam razmišljala. Deca dođu, ja ne znam šta sa njima da pričam. Ja plačem, ja kukam, kao da mi je sve pobijeno, sve crno. To je mnogo teško i ne daj Bože nikome. Kad ti u sebi ne možeš da pronađeš sebe, znači gde god se okreneš ti biješ u zid, ti biješ u crno. Eto, pukom slučajnosti ta koleginica nam je rekla, otišla sam kod nje i ja kako sam ušla kod nje na vrata, ja sam počela da plačem. Ona me pustila, ja sam se isplakala i rekla mi je: sad si plakala i više nećeš. Ja sam pomislila, ova žena luda, šta ona meni priča, o čemu priča? Posle tog rituala što ona je radila i rekla mi je: Ljiljo, posle 3. dana osjećat ćeš se bolje. Ja sam otišla kući, radila ono što mi je ona rekla. Naravno, bila sam u kontaktu s njom. Posle 5. dana, verujte, kao da je neki teret, znači kao da sam ja imala to nad glavi. Ja sam se ustala tako radosna, našminkana, doterana, otišla na posao. Svakim danom meni je bilo bolje. Ja volim sad da živim. Volim moju decu, sa njima pričam. A to što sam izgubila muža koga sam voljela, ne izgubila, nego me jednostavno ostavio, ja sam mislila i ovo moje muško što sam rodila, da nikad muško neću zavoleti. Hvala Bogu i Šeherzadi. Ja sam opet voljena, volim moju decu, volim ovaj život i radujem se svakom novom danu. Evo, to ste lijepo rekli.